koga ja poštujem i ono, ja ga nisam utivila dok nije sve ono priznalo i sve bilo onako. Što hoćeš? Pa ništa, pričamo danas o što je. Priča sve i onda je pogodilo. Mora da se iskulira. Malo da dođeš sebi, priči će ti sve i sve će biti to u redu. Ne, nego danas gledam one slike, one snimke. Govorim sebi. Što je naočare, majke? Ja ne mogu, briga me. Nagadali su se oni, veruj mi. Gledam, kažem sebi, joj rekao, Bože, kakav ja život imam napolju, šta mi je trebalo sve ovo, šta? Ne, ti daj, ne može ovo se ne znam. Stavi, večer. Šta? Stavi. Niste gledali jedan tih glupa, kako čurac. Čije je ovo, brate, molim? Ej, čije je ovo, znate? Imam loš vid, inače. I, odjela me. Upalo kod mene u patike. Čije je ovo? Kod bole u patike, čije je? Ja sam kredanjem. Tvoje. Šta vičeš tvoje, daj to vam. Šalim se, mislim da je njeno, ima ona isto vidi, evo. Daj da pitam čije je, da vrati. Ma ne zanima me moje, brate. Ne mlati se, jedna kod mene je bilo, pa ti se možda kod namrata na mjestu da ide od čad uzmem, brate. Ja pitam čije. Ja ću da pitam čije. Ako niko ne kaže da je njegovo, vratit ću mu, brate. Koji su to fore? Čije je ovo, hoću mi, evo. Evo, ne bude sam ja uzeo, brate, ili bilo baš kod mene. Nije, baba, i kako ti je, čije je... Čiti je... To je neko namjerno postavio da vidi hoću da ukradem ili neću. Da ćeš ti da ukradeš rogrlicu, brate. Pa otkud znam, neću da ispadne da ja ne kradem. Nego, reci mi, iznad tvoga. Iznad moje, Marijane, Saške, Saškino nije. Marijana. Od Milice do Milicina nije. Marijana. Jel'o tvoje? Ne. Ovo se lepo. Čoker, to je onaj čoker. Čoker, ovako. Da. Možda Marijana. Ja sam još našla i zakačila. Sad ću joj prirati, sad ću biti Marijana. Ali, brate, da, čika bonu, uđe veze. Šta? Da, čika bonu. Nema sanje, ne mogu da je kao. Znam da nema, ali možeš sa ti. A šta, kome da kažem? Okej, ne moraš. Kome da kažem? Ja sam kome da kažem? Pa ne mora, brate, šta? A ti pričaš gde je? Sanje, ne mogu. Samo ovu jednu. Nema više prema. Samo da im doće da bude našto po nevoj noću, to legam sam. Ja isto, odmah. Debra, nisam to šišao. Brate, vi sad ste meni napravili. Vidim, man, spati. Da sam ti napravio? Debra, pa pokazao sam ti jebot. Marko. A mogu sutra, sutra ću njega. Sutra, sad snimamo. Ja ću sutra na kec. Ajde. Čekam da se svi spreme, brate. Ja sam spremna, ja sam obučem jakonu, ja sam reditelj. Kaka je to poza sa spremnosti? Pričam sa njom o svemu. Ne brini, brate, neću. Sedim ovde i jedem kornat. Stresiram se, jedem se u sebi i plačem. Da bi on meni se uneo u facu. Nije, znaš ti koliko ona bila tu, kad sam ja išla, ona legla u moj kofer, nije mi dala da ga zatvori. Ne, zar, srce, vidi je okice kakve su. Rekla je, Luna, gde ideš? Ja sam rekla, idem na dug put, ljubavi, doći će se kad ona će ti zeku, će ne ti kupi. I ona je rekla, molim te, dođi prvo da me hodiš u vrtić. Coka mala, kakve. E, to je život, to. Ne ovo ovde, ovo je užas, ovo je pakao. Što mi nisi rekla da ne dođem, što? Ja sam ti rekla da je... Rodno, a svaki put kad uđem ja se osjećam loše sad zbog para sam loša. Šta se pare, pa se kažu pare u životu, ne možeš bez tih prokletih para. Kakve, meni ne trebaju pare, ja mi ih dovoljno, zaradit ću i sama sebi, ovo je ovo što nema cenu, ovi ljudi, ovo. Ja sam ovo odgojila, ja sam ih držala ko bebe, čuvala, hranila, učila slova, prvo hod, prvi sve. Ja je pozadnji prvije skretanja i prije skretanja desne.
Blanki, koliko ima godina Blankica? A? Koliko godinica ima Blankica? Četiri. Četiri, vidi kako. Vidi ti te rukice, moja male, lijepa. Moja Niki, dobra, moja dobrica. Sekim ponos, ona trenira taekwondo, bije se za medalje. A to je moja, ja sam trenirala taekwondo 13 godina. Osvaja medalje, bre, ona je bog. Uporna, vrijedna, pametna, dobra, ko hleb, dobra. Na vidi kod strera. Ne, Galeb, tamo ne. A, Galebo, kod Galeta, da, da, da. O, stvorenje, isto. To je moja ćera, to je moj život. Znači, ja sam, nas dvije smo, ono, povezane, bukvalno, ja s njom idem do prodavnice, ono, bez nje. Ustavim je u torbu, stavim je... Vidjela sam je. Osjetila je da ću otići. Kad sam išla, osjetila je da idem. Znaš koliko je bila tužna. Nije tela da jede, nije tela ništa. Joj! To je moja sreća. Ovo, ništa odavde, veruj mi. Ovo je sve govno, jedno pakao. A jebem ti ja i ti kad ti shvatim. Onda... A da, ajde malo, ajde malo, ti si malo, ti te pred tobom imaš koji sve. Znaš koje priče su pred tobom, brate, da, ovo je kurac, brate. Znam, ali šta je... Kad prekoračiš, ali kako ja da budem sređa kada osoba zbog koje sam sve ovo radila, boli ga kurac. Dobila malo vode, brate. On meni govori da, da sam ja gnida, jako mi da sam gnida, ali ja gnida, ja. Posle svega što sam uradila za njega. Da ti kažem, brate, ne. Kad budeš prekoračila preko da. Ovih... Tako i meni bilo. ...vrata... E, vidjet ćeš šta je na... Da, da. Napolju... Sve nestaje kada vidiš sve. Svoje. Sve. Sve loše uspomene, samo se vratiš sve. Svojim. Sve. Ovo, sve. Milice! Milice! Da li bi samo 5 minuta samo da dotaknem ove ruke ovako, samo pet minuta, ništa neče. Kad ću ti donele u malu tvoju, ljubo sam se smorila što, što meni, drago mi da duže mama i vanja. Ja zaboravam taj trenutak. Ja sam potpala da plaćam. Ovako gledam, ovako, a gledaj ovo, tresem se, bojim se da mi ne ispadne. Bojim se da mi ne ispadne, ovako, da li ona me gleda. Gleda kroz mene, dete, dete kroz mene. Ja, ja naučila prođe kad ja, znači, gleda kroz mene zato što me zaboravilo je sam u jebenom realitiju. To ništa, baš ako me bole, uzimam dete u ruke. Kao da sam uzela, ono me ovako me gleda. Što ti nisi tu u najbitnijim stvarima kad treba da, da, te, da te gleda, da uči, da ovo, da ono, to mene boli, to mene boli. Šta sam izabrala ovo, ovo sam izabrala za šta, zbog čega? Evo, sad ću me šminiti. Ja volim da se vidi, prošto malo napolju, nisam baš u gimku. Idi, idi, ja ću sad ispuširam, idem odmah u kraju. Ja ću sad, isto. Sad će biti, malo se smiriš, radiš o drugim stvarima i to. Jel ona skupila, mislim, ja 5 mjeseci sam jednom zaplakala za 5 mjeseci u ovom ovakvom stanju. Skupila mi se, brat. I od 21 godina, nikad nisam u životu doživjela da, da sam u krugu ljudi gdje će neko da me napada, da ovo, uvijek sam po stakali zvonom bila, ceo život mama me čuvala da me neko ne dira. E, sada se sloči sa životom. Ovo ti je život, ali u minimalnom. Što važiš, bre? Što,
što najgore sad znam da oni ovo gledaju, mama moja, i hoće da me ubije, hoće da uđe kroz TV i da uzme da me gledaju u kući. To ja znam što znam kakva je ona dela, ona sada jebe mater, znam tačno što. Ali ja ne mogu da se povjera. Tako sam ja dok sam te gledala, pa jebim ti mater, glupo da ti jebem, šta te boli bre kurac, seljačina, znači da prizna tačno. Ja znam kad sam ja gledala, kad se ona svađala s Tamarom Đurić, nije ni plakala, ja sam htjela da uđem i da samo ne povuče u kući. Šta je bila mjesec dana? Ne mogu, Vićo, brate. Kupilo mi se, ne mogu. Ne, spavala sam. U letu i spavala sam. Ustao je pametno noći, pusti, brate, izbacu iz glave, ne spavaj sutra. I sve okej. Znači, gledaj ga, ne možemo bez tebe. Na nije, ošto me to, veruj mi, trebuje to ušto me ne interesuje. Pozorom kako mi se ono u facu, apsolutno, video si sam. Ti si jedini svedok. Ja posle toga, znači, ošto me ne zanima, neću da pošto ja mišljam o njemu. Ja trebuje da mišljam samo o sebi, kako je meni, kako ću se osjećam i što sam je ostavila napolju zbog ovog ovdje. Samo zbog toga. Znači, koliko me zabole kako se on osjeća. Veruj mi. Veruj mi, jer sam ja svaki dan nemažem kako se on osjeća, nikada nemažem kako se ja osjećam, svaki dan. Što? Zato što moram potrebno da jedem katastrofa moja. Ja uopšte ne jedem osjeća. Ništa mi se ne jedem, samo mi se puši i pije kafu. Sam bi sad pio kafu i pušio. I to svaki dan. I alkohol. To se podrazumije. Ja kad se zovim, meni se pije alkohol. Dobro, ja bi alkohol. Čekaj! Malo bi, svašta. Mogu živu. A jeste, ali još dva pojede, što mi svašta. Može? A to je bilo nešto sam ja spremao u Remi, brate, ona je bio top. Ona je, ona je bio top. Brate, kakve li će slike da mi stave u onom klipu, jedva čekam to da vidim. A ja ću da, iz Amerike sa nastupa. Ja ću da ispržim to i onda ću da... Možda jako mi za krevet. Alo! Ajde, neću. Evo je baš živ. To je debelo to baci. Znaš što je najgore? Što mi nemamo cigare, sve sam gladna kao zutra. Pusti da zablej malo ovo da se okladi lingla i onda upali. Ljudi, ja počinjemo da glumimo! Tako nam je bolje.